Дан 19. 7 и 14. Dvanaest i šestnaest. Pričaj mi kako se osjećaš. Pa jednostavno, nisam baš najbolje posle sinoćne priče, pošto su svi počeli moji roditelji da krive tu situaciju. Ja stvarno njih ne smatram da su krivi. I onda mi malo bezvezni osjećaj. Ali sem toga, to sam... Mislim, ja, mene boli uvek mene kod nešto da osuđuje što se tiče moje prošlosti. Ja znam kakva je i ne želim da me niko ni žali ni krivi za moju prošlost. 12 i 18. Osjećam se bez veze zapravo. Hajde da čujem, šta ti se to toliko skupilo? Sve mi se skupilo i ovo dešavanje sa carom, glupavo je sve. Mislim, nešto ima više, bilo je lepo, bilo je slatko, bilo je simpatično. I sinoć sam dobila napad od svih da sam ja to kao nešto se umešala u neku vezu koja uopšte zapravo i ne postoji. Onda je on rešio zapravo da je odabrao mene, pa je priznao to da smo se poljubili. I na kraju ja sam se osetila onako bez veze, pošto sa mnom nije ni razgovarao. A kao on je ispao sad da je priznao sve, mislim priznala sam i ja ništa nisam krila. Mislim, evidentno je, sve se vidi. Tako da jutro smo popričali, naš je se razgovor završio na tome da ja ne želim ništa i tako. 13 sati i 2 minuta. Ti možeš promijeniti žena i žena. Da si ti uzeo piškir tamo? Otkud ja sad ovo sjedim? Otkud ti? Juče si mi uzeo sir, otkud ti? Ja tebi sir. Da. Premjestio ti ga samo. Da, pa šta imaš ti da premještaš? Ja nemam uopšte, ja sjedim ovdje. Da, samo reći da nisi uzeo piškir i kraj priče. Gotovo. Ako nije uzeo, nije uzeo. Šta hoćeš sad, hoćeš da ga bušiš, da ga cijediš? Ako nije uzeo, nije uzeo. Ne znam. Pokaži mi, ja znam koji je moj. Koji pokaži, bolest, ti normalno. Ti si nadrkana, jako? Kumatru, ideš mi na k***ći, izađi van, tu počela nas drkat, je peškir, u dupe. Idi više u tri p***ater, popi lijekov, ide i skini nam se više zgrbače, konj te k***će. Je počeo, seljačina. Pa ti počeo, nisam ja počeo, je više, konj te pa te magarac. 14:56. A jel vi stvarno mislite da vam narod veruje, mislim tebi Vanja, da ne, jel nema stvarno nikakvih emocija i to? Ovo je dovoljno. Pa, ne, ovo je dovoljno, pogledi su dovoljni. Ali to se osjeća ljudi, mislim ne možete da se lažete, da tako kažem. Vidi, ovo je stvarno sve prijateljski, zaista. A da li bi ti sa Vanjom, da nisi oženjen, da li bi bio sa njom? Ne verujem. Kako ne veruješ? Da li mi se sviđa Vanja? Sad, da dobro, nisam, da nisi oženjen, da kažeš. Šta bi bilo, kad bi bilo, ajde. Šta bi bilo da... Pa ono, da nisi oženjen, evo... Stvarno ne znam, znači da nisam oženjen, stvarno ne mogu da znam šta bi bilo. Pa, el, na primjer, ne znam tvoj tim da devojke... Ovdje, danas, pri... ni... A čim ti je prijateljica, znači da se slažete i kapirate u nekim stvarima, imate zajedničke teme, ovo... Pa nije bilo ovdje dovoljno vremena, još da se mi sad upoznamo, ne znam koliko... ali na prvu loptu što se kaže, ono mislim da je stvarno kvalitetna osoba. Znači vi se nećete udaljiti jedno drugo? Nema razloga. E, pa to, znači to je bitno. Znači, ništa imate... pogrešno nismo uradili da bismo se mi sad udaljili. 16:25. Mislim da je ta priča sad već iza mene, to sa Majom. Uh-huh. Kad podvučem crtu, valjda je to tako trebalo biti. Ma sve je bilo super dok nije moj i njen odnos postao ko njeni Janjuš. Mhm. Uh-huh. Kad je posto koji... kad je... Ja sam mislio da će biti drugačiji, naš odnos je... Naš odnos je posto i... Ajmo reći identičan ko njeni Janjuša što se tiče nekih stvari. Stvarno je postala jako posesivna i ljubomorna. Možda i ja isto i to je sve krenulo malo nakrivo.
Ja sam se nadao samo, ja sam samo htio ispast ispravan prema njoj, jer ja nisam ni dan danas ravnodušan. Šta misliš, da li bi sa njom možda to bilo možda ozbiljnije i mirnije nego kao tvoj odnos sa Majom? Pričam da se desi. Svakako ima drugačiju energiju, mirniju mnogo nekako. Svakako da bi bio mirniji i ozbiljniji samim tim što za Sandru se ne veže ni jedan za drugar da je bio s njom. Nema sad ti si jedini kom je dozvolila da priđe. Nema tu sad nekoga da je sa njom spavao, da je s njom bio u nekom odnosu, da se tu nešto proteže. Samim tim manji je pritisak. Samim tim djevojka je prvi put u realitiju. Možda ružno zvuči, ali ima neke veće kvalitete za odnos ljubavni i za vezu nego što su imale neke moje djevojke koje su bile u realitiju. Tako da svakako... Svataš je kao zbiljniju devojku od tih bivših, da nikog ne uvredimo, ali neko ko bi ti možda doneo neki mir. Da, i starija je od svih tih djevojaka s kojima sam ja bio. Možda ne puno, par godina, ali par godina kod žena znači mnogo. Sandra, s obzirom, on kaže da ti je prvo učeš i u realitiju da si pogubljena, ti meni uopšte ne deluješ pogubljeno. A ne delujem ja. Stabilno mi deluješ jako. Ma ja jesam stabilna i u glavi i ovako ja stojim stabilno i na zemlji i na svojim nogama. Nego što ovo sve onako je se desilo iznenada i mislim, ja sam žena od trenutka. Ja nisam neko ko planira neke stvari da ulazi sa fake pričama i da se bavim tim stvarima. Ali ja to, tiše sa mnom. Jer ja to inače ne volim, zaista. A ovo nismo mi ni planirali se desi, ni taj poljubac, ti bilo šta je to desilo se bez veze. Pritom, meni je zasmetalo samo što mi on, ispalo je da me degradira, što je katastrofa. Jedan dan, drugi dan, zašto nisam rekla ovo, ne sviđa mu se kako sam rekla ovo, zašto sam rekla iz izolacije nešto što mi pričamo. Naravno da će se vidjeti i vidjelo se. Dosta stvari, a dosta i nije. A isto tako, sinoć ustao i priznao ovo, a na primjer nije se posavjetovao sa mnom, mislim nije ni razgovarao sa mnom, što je onda mene zbunilo i uopšte nisam znala šta da mislim sinoć u kom trenutku, ni da li je priznao, ni da li nije priznao, ni da li se odrekao nje ili nije i više nisam znala ni šta me snašlo i onako i meni je bilo toliko teško i loše. 16:43 je. Prvo sam zbunjena za sve ovo što se desilo i kako se desilo i zbog čega se desilo i niko to ne zna. Razumeš? Ne znam ni ja sama i sinoć sam ti rekla krivo mi je. Na neki način ti znaš prvo koliko te volim i poštujem. U pravu si, sve to stoji, ništa ti nisam rekla, niti jako me šta zameram. Samo jednostavno mi je teško, teško mi je, idem, pucam i sve na emociju. Dobro, razumeš? Ja hoću da ti kažem, znači sad da ne pričam za stolom, pošto sam opet imala potrebu da kažem nešto. Nemoj sebe nikad da upoređuješ sa nekim drugim. Nisam se ja poredila. Na način da se izdvajaš, ja sam bolja, ja sam... Nisam ja rekla ništa. Ja drugačije rešavam stvari, ja ne bi nikada razbijala. Nikad ne reci nikad, jer možda baš tebe može dovesti u situaciju da budeš duplo gora nego što je bila Maja. Ma ja sigurno neću razbijati. A ti to ne znaš. Ne, ja poznajem sebe, verujem. Šta god, šta god. Ovo ti je prvi reality, Sandra, ne možeš pričati. Ja ne plačem ovako napolju ko debil po ceo dan, mislim. A dobro, sad... Već imaš emocije. I ne znam, nešto me prevladalo. 16:46. Jednostavno mi ne prijaš kao osoba. Dobro, okej, nema problema, evo ti ruka. Ne želim mi prijaš. Čega ne želim prijaš ruku? Sve fair za tebi. Zato što ovako me ođe, znači... Sa šta? Šta ja tebi radim? Zato što mi ođe, znači, prijatiš i šta što mi govoriš? Šta ti ja predim? Ti se nećeš prije dva minuta šta si rekao. To što si ti, to što ti meni psihički radiš, neko će tebi raditi. Niste rekao. Jesam. Stefane, rekam teško. Jeste. Sad govori da mi nije prijatio. A? Sad govori da mi nije prijatio. Molim da te, ministra, fino sad prijatio. Kako možeš da prijatio? Aj, puši, da možeš ti mene da ćeš da se ja pomeram. Ma sad, jel? Sad neko, prijatio. Ne, kaže, vidit ćeš ti kada izađeš. Rekao sam. Ti si za bolnicu. Sam, ti moraš da ideš. Ja. Čekaj, ti moraš da ideš. Ja ne znam kako te bi... To sam rekao ja, opet će bude... Ti si kleški retard, čekaj. Ti si kleški retard. Moja reč, opet će biti... Ne, pa prijetio si se. Bukvalno sad je govori da nije nikad prijetio. Ti si bolesnik, ti znaš da možda budeš uhapšen zbog toga. Nisam prijetio. Tebe treba uhapsiti ludaku jedan. Dobro, Đola, nećemo toliko pretjerivati. Opet će biti klip šta sam rekao. Ali ti se pretiš, devojci. Molim produkciju, molim produkciju da kaže šta sam rekao, da se rekao da će devojci vratiti sve što njoj vratiti. Da će neko njoj vratiti. Pa ti shvataš šta govoriš, da će neko, ko će nje neko? To u životu tako ide. Mije, ja s njim ne bih porao, mislim, evo, sad bez zabavlja. Ja pričam s njom normalno. Ja s njim ne bih sa ovim ludakom. Samo ti pomeri, šta ja imam? Sa ovim ludakom ne bih. Molim te, pomeri se, brat, pomeri se, pomeri se, molim te. Molim te, pomeri se, završim s njom. Nemoj da me pipaš, to si drko k***ove tamo po Dubaju. Slušam, zamolio bih te. Znači... Ne, on je drko k***ove po Dubaju, ja to znam. 16:52 minuta.
Kako te nije sramota, bre, da lažeš? Kako te nije sramota da lažeš? Pa sad ima klip da bude, ima klip da bude. Rekao sam sve ovo što ti radiš, ti... Kako te nije sramota, bre? Jesi ti, kako ti si isto to bila. Sačekaj, pošto non stop to radiš. Nisam kunio ti sa životom, Bogom i porodicom, majkom i ocem. Nisam je pretio. Znači, nisam je pretio. Mićo, Mićo, slušaj, Mićo, slušaj me. Nisam pretio, niti sam rekao to što je rekla. Bila su i on, ba, Đole, Martina. Izvuću moje reči, non stop. Non stop, izvuću moje reči. Znači, kunio ti se Bogom i životom, nisam to rekao. Pa šta što mi kažeš onda? Ako ti se zatim... Sram te bilo, sram te bilo. Kako sad ti si to rekao. Punem ti se Bogom i životom, rekao sam da idećeš ti sve za ovo, vratit će neko tebi. Mislim da ne trebate jedno drugom da se obraća. Znači, vratit će neko tebi sve za ovo što ti meni radiš, Tihić. Sram te bilo. Nikad družu reč nisam rekao za tebe, bre. Nikad. Nikad. Sram te bilo. 17.00 Sedi ovdje, smiri se, ajde. A zašto plaćaš? Stani. Zato što ja nikad nikom ne pretim, nisam mi pretio. Znači, nisam mi pretio. Dobro, znači, smiri se. Znači, da će vidjeti za ovo, da će neko u životu vratiti što pa dobro, i to ti pretnje, i to spada pretnje. Ja nisam nikom pretio. Mene non stop ovdje prete svaki mogući dan. Što ti pretnje? Oca mrtvoj, pa, oca mrtvoj. Pa ti majke, očeve. Ja nisam takav čovjek, bre. A zbog čega plaćaš? To mi objasni. Ajde, skuliraj se samo. Iskuliraj se. Ne dozvoljava te devojce priča sa mnom. Niko od vas. Niko, kako je ne dozvoljava? Otišla sam Mićem. Ne dozvoljava te. Jesam otišla sa Mićem. Non stop je pričate loše stvari. Jesam otišla, otišla, otišla sam Mićem. Ja joj nisam ništa rekla. Loše stvari, o Bogu, Stefane, znači, ja joj nisam ništa pričala. Znači, kako vas nije sramota, zbog čega? Alo. Znači, zbog čega? Ja imam loše mišljenje o tebi. I to svi znaju. I vidi, ja sam to tebi rekla. Znači, zašto priča, zašto djevojku okrećete protiv mene, zbog čega? Šta sam ja vam uradio, šta? Ja ne okrećem svoju poziciju da 30 ljudi priča protiv tvog nekog dečka, ti ne bi bila s njim. Ali ona nije tvoja devojka, ne znaš šta. Bivša, nebitno, ja samo nisam ni hteo da budem s njom. Mene boli da neko ima loše mišljenje o meni koga sam ja zaljubljen. Vidi, nebitno. To je mnogo ružno. To je mnogo ružno. Znači, ja se trezam. Ti nisi zaljubljen u nju. Ma kako tvoje, ti znaš? Tvoje ponašanje prema njoj. Ma kako ti znaš da ja nisam zaljubljen? Kako pa ti da si zaljubljen ne bi ono noć? Ni meni kažete da su moje lažne suze. Kada je došlo obezbeđenje. Ni meni kažete su lažne suze. Nisu tvoje suze lažne, ali ne plačeš sigurno zbog nje. Pa nego plačeš zbog sebe. Zbog čega? Zbog sebe plačeš. Pa kako zbog čega? Zbog nje. Što bi plakao zbog nje? 17.21 A si ti zaljubljen? Brate, ja kad kažem da sam se zaljubio, jesam, naravno. Oni meni kažu, lažeš. Pre par dana rekla nekoj devojci, ja se njemu nasviđam. Ja šta god ovdje uradio, brate moj, ja lažem, ja sam loš čovek. Ako se zaljubim, nisam se zaljubio. Ako plačem, ne plačem. Ja čuo malo pre, oni prolaze, vređaju me, ja bio u amneziji. Ja izletao, poludeo, brate. 17.27 Anđela, da li si ti, kada te Fran poljubio, otišao to da kažeš Mateji, jer nisi možda bila sigurna u nameru Frana? Ne, apsolutno. Ivan, odmah se izvinim da te prekinem. Naravno, izvoli. Stvarno, ne. Znači, Fran i mene gleda drugarski, ja nje gledam apsolutno drugarski. Samo sam to bila svjesna u trenutku da smo u realitiju i da će sutra neko to da zloupotrijebi protiv mene, Frana, Mateji, da napravi neki problem bez ikakve potrebe. To je samo bilo to. A što se tiče Ane i te situacije... Jer bi ti Frane... bilo u redu, evo odmah ću te prekinem, da dođe Ana i poljubi Mateju onako na krevetu. Pa kad da znam da se Ani sviđa Mate, naravno da mi ne bi bilo u redu. Realno ne bi. Pa realno da, ona ne je bi. Sama rekla da se pa ne bi bilo. Ali dobro, Ivana, da, ali ja vidi. Sam, znači, ja sam nju izdvojio na radiju, gdje mi on postavio pitanje kad bih morao, a ja sam njemu ga isto savjetovao, isto što sam rekao i na radiju, isti taj savjet sam dao njemu da on uđe. Mene sad na radiju da pitaju, mimo Anđele, da moraš da izdvojiš jednu devojku ovdje. To samo Mića pita. Ja bih, ili bi ispao jajera i rekao kao, izvinjam se na izrazu, neću kao ne smijem, ili bi rekao, našao bih devojku koja po mom mišljenju mimo nje možda odgovara nekim mojim standardima. Šta je problem? Zato što... Ja bih ispala jajera i rekao,
Ja kažem, imam dve opcije, ali dobro, ti si, mislim, to isto, nekim... sad ne možeš osporediti, jer si s njom sad u vezi. Da, ali ja nisam logičim u vezi, nekim razmišljenjem postoji. A nisam namiravao, ući s njom u vezu, pa mogu reći na mišljenje, možda. Dobro, a logičim nekim razmišljenjem ti po nekim kriterijima opet postoji, to su normalne stvari. Naravno da postoji, pa je, pa da, da, pa to i govori. I ja sam odmah u startu istakao da ja nemam problem sa tim što je on uradio i da nemam problem, znači ja ne živim, nisam iz pećinskog doba, siguran sam u sebe, nemam problem s tim što je moj drugar zagrlio moju devojku koja je njemu drugarica. I to je to, ja nemam problem s tim, ja sam to rekao. 17:27. Ja, poslušaj, nemaš kuda, nemoj. Samo ćeš sebe s***ti, ne možeš to, čelik. Stefane. Ja mu govorim uporno, on toliko tvrdoglav da je to nevjerovatno. Ne možeš, slušaj, ajde, dođi. E. Slušaj, ajde, poslušaj. Brate, molim vas. Evo, molim vas. Vero, stani, evo, molim te, molim. Slušaj me. Jesam te slago kad, brate? Ljubite, brate. Jesam te slago kad? Ljubite, brate. Sedi, sedi, iskuliraj, opusti. Sve je na tvojoj strani, brate. Jesi slušao pitanje gledalaca? Sve je na tvojoj strani. Ne pravi budalaštinu od sebe, sve je na tvojoj strani. Kaže mu ja. Pusti vrijeme da odradi svoje. 17:37. Ovdje je jasno da je Milica se je rekla Staniji da je Stanija bila u pravu kad ti je rekla da ima Boga, jel tako? Tako je. Znači, samo nemoj da niko nije lud, ni gledaoci, ni ja. I da zbog toga vas dvoje ne možete, to jest niste do sad dobili dete. Ja sam ovdje tako ja shvatila. Nisam ja mislila na to uopšte. Nisam mislila na to. Ne, što ustani, Milica, na što si mislila? Rekla si, ako se oni tu pronađu, to je njihov problem. Ne, ali vezano za situaciju. Ali da se ne bi imali vrtića, jasno je ljudi na što je mislila. Što se tiče deteta, ni na... Nijednom trenutku nisam ni pomislila ni rekla to. A zašto je onda bila Stani u pravu kad im je rekla ima Boga? Ima Boga. Ali ona nije rekla konkretno za dete. A zašto je ona u pravu? Zato je rekla, nemoj se praviti luda. Šta im pali drugo? Rekla za to. Šta im pali, pa ne, ima Boga? Ne, nego rekla sam, zato što smo se baš pred... Stanija je direktno rekla za to i zbog toga je posle ustala i rekla ovdje da joj je žao zbog toga što je rekla i naglasila da je za tu situaciju rekla ima Boga. Nemoj se praviti sad. Je li za tu situaciju da, ti rekla da Stanija ima Boga? Ja sam da nije priznala odgovor za dete, nijednu trenutku nisam pomislila ni te. Na šta god oni mislili, ti si u pravu, za to ima Boga. Znači, na šta mi smo rekli na šta mislimo. 17:45. Nije se tako skontalo, nego je rečeno isključivo tako i onda si ti ponovno rekla podržavam ono što si rekla ima Boga zato što smo mi kao veliko zlo. Razumeš? To su tvoje riječi, da, nisam jesu, ja izmislila. Da, jesu, sve to stoji, ali za, u tom trenutku sam te rekla za dete daleko bilo od toga. Dalila. Ja pre svega ne znam, ja da dođem sutra dan do tog sada, može i to i meni da se desi. Pa to ne može samo, svakom da se apsolutno, desi, ne daj Bože. Ali... To se nikad ne zna, da li će meni da se desi, da li će nekom mom da se desi. Zbog toga ja i prvo večer sam ti rekla, šta god da bude vaša ljubav, vi ćete na kraju to da se zbori tako stvarno, samo želiš, treba da veruješ u to. To sam i ja prvo rekla za telefon. Ma naravno, ma ja uopšte ne pričam o tim stvarima. I zbog toga znači ništa ono drugo. 17:47. Brate moj. Brate moj dobro. Nisam, veruj mi, brate. Ti si mi razočaran što si ovo rekao. Ne veruješ ni meni ni njoj. Zato što znam šta si, zato što znam šta si pričao. Dobar dan, do ovog trenutka dok nisi počeo ovo pokazivati. Sve okej, materi. Ja ti kažem, okay. Realna slika, brate. Dobro. Gledaš realno, ako, ajmo ovako. Kad budem izašao, kad bude ovaj, moja žena rekla da je to večer bila sa mnom, prije to onda će sada... Pa kad ona bude rekla, to je to. Ali ovo s ovim šta pokazuješ, slušaj me. Ne. S ovim šta pokazuješ, nakon ovog šta je bilo i s ovim danas, realno šta možemo protumačiti. Okay. Ja ne kažem, ja sam samo realan. Ja sam samo realan. Jednu priču imamo sad drugu. Pa nakon ovog svega, nakon one večeri sam ti odmah rekao šta mislim. Dobro. Da ti pokazuješ da ti se ne može vjerovati, sam ti to odmah rekao. 17:58. Brato, što ne nađeš sad neko drugo ribu? Nisam o tom fazonu, Filipe, ljubite, brate. Ja sam mislio, brate, da ti to šaltaš, ko niža viša, ko na reliju. Ja ako nađem, brate, jednu devojku, ako prvo stvar ne ulazim, ne upoznajem devojku, ko vam, s kim ja da budem, sa Sanjom, Mimom, daj ne ona za s***o. A ne mora nas se ugaraditi ništa. Ne, znaš te, ja sam njima Filipa objasnio. Brate, zaljubio sam se. Ja sam njima objasnio. Kad sam čuo stvari... Ova nova Sandra što je ušla, ovo su... Kad sam čuo stvari... On voli ove natural. Natural, pa jeste, brate. Kad sam čuo stvari, brate, još to... Za detinjstvo, to je meni još više znat. Reci mi, Ana Spasojević, Olga. Daj, ne, pa ona me napada... A ne, pa pitam te, ozmi. Brate, ajde, ti je, bio s nekom sam sa mnom, ni sa jednom.
Nema devojaka, brate. 18:27. Filipe, rekao si Sandri, ti si, kako si rekao, da sad te ne citiram pogrešno, ti si jedina normalna devojka koja mi je dozvolila da ju priđem. Ja, ono, u zadnjih... Da imam normalnu vezu, hvala, Matora, tako, da. U zadnjih par godina definitivno. I one djevojke koje su stvarno bile okej i normalne, ja bih nekako pretvorio u neke, izazvao bi u tim djevojkama da postanu loše. Da li si mi rekao ispod vrata kad su bile reklame da čekaš i da želiš Maji sve da kažeš u oči da se susretneš s njom? Jeste, to sam rekao i njoj, ovdje je bilo u klipu. Vjeruj mi, zato njega to muči. A šta ako ne uđe Maja? Pa neće izdržati. Pa ne sad je to gospod. Pa neće izdržati jer se zaljubio u nju. Zaljubio se, vidio se. Zato treba da budi se posjećen. A njoj zamjeram, to sam joj napolju rekla danas kad smo pričali, zamjeram joj što je dozvolila sebi da uđe u taj odnos koji nije raščišćen. Dobro, ništa ona konkretno još nije uradila. Jer ti je lepo sa njim u zagrljaju dok provodite vreme. Da, bilo mi je lepo u njegovom zagrljaju, bilo mi je lepo u njegovom društvu. Brine o meni, ponaša se prema meni super. Kuva. Prema meni je dobar, prema meni je drugačiji, ne znam, verovatno od onoga što sam ja videla. Ja sam izjavila jutros isto da je on jako dobar dečko, ima dobru dušu i ima dosta kvaliteta u sebi, samo što on ispoljava neke druge na površinu što je po meni bez veze, ja sam mu dosta stvari rekla, mislim, da neke stvari za svoje godine ne treba da dopusti. Odnosno, kod Sandre što fali, Filipu nešto fali kod nje. To je Danilo pravo i to devojka koja nije živjela sa njim. Prošle godine je ulazio i izlazio iz odnosa na prepad, nije ga interesovalo. Mi, sa mnom svađa, ginuli smo 10 mjeseci, Mića. Pitanja gledalaca, novinari, ovo je istina što je rekao, 85% kuće u jednom trenutku napalo toliko da nije znao gde će, šta će, ali je izdržao i stojački se borio i ipak ulazi u odnose. Ovako nije mu predstavljalo problem na IŠTA. 18:56. Večeras se moraš spremiti, slušaj me. Poslušaj me u nekim stvarima. To kao da idemo pivati, ti meni govoriš kako da pivam i ja te ne slušam, nego zavijam svoje. Tako i ovdje, vjeruj mi, ja sam ovdje dosta dugo. Mogu te na neke stvari uputiti. Ovo ti je recimo sad ova rasprava. Samo me poslušaj, nemoj me prekinuti. Sirmom nepotrebno. Ja ti govorim iz ličnog iskustva zato što sam se ja palio na svaku riječ koju mi govore. I onda ideš se objašnjavati, ideš puno reći, a ništa ne kažeš. 19:10. Po meni ništa nije ispalo loše, osim što sam ja povrijedio Maju. A na konto tebe, ja stojim uz tebe i tu sam uz tebe i nisam se makao od tebe i nisam rekao da ti mene ne zanimaš, da mene boli kurva. Naprotiv, drugu neku osobu s kojom sam imao puno dublji odnos sa tobom i koju puno duže poznajem i prema kojoj sam imao veću emociju, sam ja ostavio zarad ovoga što sam radio s tobom. Tako da ti ne trebaš biti uvrijeđena ni povrijeđena jednog momenta. Realno gledajući. Ma nisam ja tebi ni rekla, sam ja povrijeđena s tvoje strane. Sam ti rekla na to jednog trenutka. Nisam. A to mogu oni meni pričati kako god hoće. Ja znam da Maji nije bilo svejedno. Maji da je bilo svejedno, nju bi bilo briga da meni za rođendan šalje poruke, parfeme, poklone, torte, materine, ja znam koliko je njoj vani bilo stalo do mene. I kako ona funkcionira. Pa ona nije išla kući 30 i nešto dana, nego je bila sa mnom 0:24. Nije se htjela odvojiti od mene. Ja znam koliko ona mene i ovdje u prijateljstvu i kroz taj odnos zavoljala i koliko je njoj stalo do mene. I koliko je nju povrijedilo ovo. I vrlo vjerojatno i dalje povrijeđuje. Razumiješ, tako da nije meni lako samo tako reći, ma briga me za Maju, sad ću ja dalje. Ne mogu, ja bi se osjećao loše. Loše i ovako se osjećam loše. Ja te razumijem, ja sam ti zato juče i rekla. Treba da ohladimo, da uživamo, da se normalno sve odvija kako se i odvijalo i to je to. 19:29.
Ona glumi isto Federera, to što ti ja pričam. Glumi Federera. Brate, budi malo nole. Što iznervira, pokaži da te iznerviralo. Nemoj da glumiš perfekciju, kad nisi. I stalno ona, brate, ko te, plus, normalno, to su sad, to je stvar ukusa. Ja ne mogu smisliti njen glas, ne mogu smisliti njeno ponašanje. To, ovako, ovako ona gleda, stalno, vidi. Ali, brate, takva to. Ja ne volim takve, budi opuštena, budi prirodna, budi jednostavna. Ne jednostavno u smislu laka, nego budi ono, po naravi jednostavna. Brate, nemoj mi tu neku damu izigravati. Treba kuda, više basic kuda, riba dubace. Kuda ona izmislila svijet, brate? Ono, nedodirljiva kao svetica i uvijek ima opravdanje za sve. Brate, šiša tu ljude za 250, vidi, brate, da mi nemamo frizer, ne znam ti nija šta. Brate, meni realno to nije okej, okay, kao što kad prodaješ cigare. Meni nije okej, okay. Nismo mi tu došli da pravimo biznis, brate, ovdje. Mi ti znaš, brate, te su najgore, brale moj. Pa šta ona ima plesat sa mnom, da se mi razumijemo? Šta ona ima plesat sa mnom? Nemoj da me da se to jest. Što ima plesat? Poslije dolazi Matija i to je njima teško čut, brale. Njima je sad to teško, brate. To tebe ponižava i kao dečka i, on, i sad ona pere svog dečka. Šta ti imaš dolaz? Da Bog da pokažu taj klip, brale. Ja došao za onim milijarom, šta je onaj, rule. Došao, brate. Ona, brate, dolazi, znači 15 metara dolazi tik uz mene, mi džuskamo zajedno. Ja ono, ajde, pošto sam otvoren, jebe s meni, ja džuskam s njom. Matija tamo za šankom i on dolazi preko puta, ovako se nasloni kao na bilijar, ono fazon kao, ajde, ajde, samo ti pleši. I ona to kao skontrola, nakon 15 sekundi ide kao njemu kao u fazonu, e srce, ne, kao je sve u redu. Strašno. U tom fazonu. Alo, svetice, reci, džuskalo mi se s Markom, malo sam se, ne znam, nija. Reci, ne ti čovjek ni zamjer da si iskrena. Ne, ja sam ovako, uvijek se ona pere. Uvijek se ona pere. Oću, ne, meni je žao, ne, meni je samo žao jer ja volim njih dvoje. Ne, baš mi je ona, ne, oću ovo da kažem. Ne mogu da verem da tako nešto može se desiti. Da ide u tom smjeru. Događaj, taj događaj, ne važan. Možda će biti nešto drugo. Oću ovo da kažem. Predstavljaš se jedno, a zapravo nisi to. 19:30. Devetnaest sati i 43 minuta. Ti si seljačina. Bitna za šta? Bitna za šta? Za hodanje, za hodanje ovdje. Samo hodaš. Da, ja sigurno. Penis ima na ušima. Evo, moji penisi su imali više kadra nego ti. Ti si zaista pasna. Šta sam? A ko mene vređa? Ko mene vređa? Ko mene vređa? Ja imam IQ 155, ali šta imaš ti? Šta imaš ti? A sad si se obratila vređanju, kad ti nedostaju reći. Nedostaju ti reći. Da li mi misli da si ti inteligentna? Znam da sam inteligentna. Budemo vidjeli na ovom kvizu. Budemo vidjeli kad bude kviz. Budemo vidjeli kad je kviz. A ko kaže da ako... Misliš u patrijarhalnu zemlju da se predstavljaš koja je bačica? Da, ja sam liberalna žena, pa što je tu problem? Pa znači da si glupa ovdje, pa što je tu problem? Onda ti u Las Vegas pa se predstavlja koja je bačica. Ja možem da radim šta god hoće. I vidiš šta... Ne možeš da razradi svoj posao, u čemu je problem? Ti misliš da si pametna? Znam da sam. A šta si ti? Šta si ti? Šta si ti? Ulaziš ovdje svaki dan plataš? Ja ne mogu sa ovimi ljudi, svi su mi dosadni. A ti si pametna, a ušla... Ja sam pametna. Pravila najveću grešku da si ušla ovdje. Napravila najveću grešku, ja pametna. A ko je pametan onda? Ja sam pametna. Da, vidimo. Ja sam pametna. Evo ja sad tebi iskorišćam, ja sedim, čutim, ti me napadaš. Čutiš. Ja sam sada pozitivna. Čutiš. Čutiš. Ja sam pozitivac, ti si negativac. 19:48. Imam simpatiju, nemoj to da radim. Ja to ne radim tako. Ti si moj drug. Znam da si ti drug. Da, ovako baš, brate, baš švako, brat i sestra. Baš ovako. Pa ja ne znam gdje si ti rasla, ako ovako brat i sestra šede. Jo. Nemoj da mi dahćeš tu. Ma šta lupaš? S obzirom kad sam čuo no, kako radiš. Dobro, Enjuš, kao je mu... Sedma, ovo smo ovako. Ne, ja sam u drugarica. Ma dobro, sam ja sam jedna drugarica. Ne. Ja sam nikad... baš prava drugarica. Prava, ne mogu da griješim dušu, ti si jedna od pravi drugarica. Jest. Jest. Je istina, ja ne mogu da griješim dušu. Kako se budala.
Joj, bre, joj. Ku. Joj. Da te pojede čovek. Da tebe da pojede čovek. Ja. Hvala ja. 20 sati i 2 minuta. Ali kad sam bio sa carem, to je najjače. Kod neke dvije u vojsci rade, nađi ih od, neđe ih iskopo. Bog sam iznađe ih iskopo. I brate, car otišao tamo u ovu drugu sobu, ja s ovo vamo. A onda neku mačku našla Tanja. Mačka i mjau, i mjau, i mjau. Pa ja došao, rekao, daj zatvori ovu mačku, ženu. Ne, kaže, bit će mi teško, grebat će tamo. Rekao, ajde. I mi tu krenuli ovo, ono, razumiješ, taman, ono, znaš da se skoncentrišeš, a pijan. Da se skoncentrišeš kad ona mačka se pope opet na krevet. Ja opet mi neprijatno razumiješ, tu stojiš, mačka te gleda ovako i mjauče. Mjau, mjau, mjau. I rekao, daj, ženo, molim te, rekao, ne mogu. Idi, odvedi u kupatilo. 5, 6, 7 minuta, koliko meni treba. I vrati mačku. I neće, brate, kaže, žao mi je da zatvaram u kupatilo. A car već tamo ga lomi. I, brate, ja spustio na mačku, mačka ode do ulaznih vrata. Krenuo ja od pozadi. Taman krenuo. I znaš ovako kako ovako si od pozadi i sad mačka mi ovuda kreće. Ovuda mi kreće, ni da stanem, ni da ne stanem. I napred nazad. I brate, kako sam krenuo, ona mačka ovde, pa počeo me liže po nozi. Brate, kad sam je ovako opalio ovim bekenom, za bravu sam je zakačio. Mačka više nije pijuknula do kraja. Kako sam? Slušaj, kako sam završio, kunem ti se. Jedna čarapa, jednu imam, jednu nema. Samo da izađem iz kuće, druže. 20 i 25. Kao će da igađi, ajme. Šuti te, Bog te jebo. Šta radiš to? Nemoj da ti izbaci sad s krevetom napolje. Ti kad si ono jutro ovde bilenio, niko ti nije reč rekao. Dobro. Pa ono jutro kad se napio. Šta gađaš jajima, jesi normalan? Nemoj se deriti kako hoćete, boli. Pustite me da spavam. Ja malo. Pustim ja da spavaš. Još jednom vidim. Pa dobro. Da, majmu, možda ne mogu rezervirati. 20 sati i 42 minuta. Hoćeš i jednu kiflicu da ti dam? Pa... A? Dobro je. To ti je dosta, ja? Kako imaš kiflicu? Pa lepo, sa šunkom. Sa šunkom? Da. Ne jedem ja šunka. A ne jede šunka. Pa šta hoćeš da ti dam da pojedeš? Šta još imaš? Sardina. Ne jedem ni to. Salama. Ne jedem ni to. Vegetarijanac sam. Kečap. Ajde, donesi mi 100 grama kečapa. A nemam 100 grama. Koliko imaš on? Hoćeš li nešto da ti spremi da jedeš? Tražim. Spremaj. Jedeš li eurokrem? Jedem. Jel ti se jede? Jede. Ali nemam sad. Nemam sad. Reci mi, je li taj Roberto Cavalli normalan da je tako bluzu napravio? On nije normalan. On je abnormalan, znaš. On nosi, ti nosiš on samo... On je fenomenalan. Ti nosiš samo od Roberta Cavallija stvari. Ja nosim od... Koliko je, how money iz ova tuksirica? Much money. Much money, how much money. Very much money. Pa how much money, very? I don't know very much, I shop a lot. A lot? Yes, yes.
Drkaš svaki dan ili koliko puta nedeljno? E, više nego ti. Pa to ti trebao si da malo podrkaš. Da. Da nemaš posle problema. Ajde, idi, sad je zauzeto. Da idem da ga izdrkam. Da. Bolestan sam. Pa možeš i tad. Ne mogu, nema snage. Jel briješ p***u? Laser. Skinula si sve laserski. Skinula sam sve. Možeš da vidiš na mom OnlyFansu. Koliko to košta? Samo pet dolara. Samo pet dolara. I koliko mogu to da gledam dugo? Jedan mesec. 20:58. A ti nemaš gole slike na OnlyFansu? Imam provo samo da napravimo jedan kolektor. Da, radi, radi. Imam provokativne, ali ne skroz govore. Da. Znači ono kao istušaj. I koliko košta mesečno kod tebe? 20 dolara. Mesečno? Da. Ti si skupa. A imaš li sise gole? Da. Skroz cele. Imam video neki gde se na blic vide. Inače imam precrtano malo olovku. Ja kad izađem, pretplatit ću se. Ali naplaćujem ekstra u porukama to. Da pričate, je li tako? Da, tu pošaljem slike i opet još. Gole. Ono. Pa ne skroz. Da si pičala nekako? Ne, stvarno ne. Dobro, dupe i to, ono, od ogledala se slikaš, na primjer, ovako. Tako neke hodice od dana ovdje kroz kuću, pa da. To nije strašnije, mislim. Koliko ja mogu dobijem za moj penis ako pošaljem? Pa znaš šta, ako imaš neki fan koji će da ti plati, što ja znam, može 100 dolara. Da vidi moj kuć. Pa moguće, da. 100 dolara. Pa moguće, da. To je sasvim korektno. Pa mislim ja da ti je to korektno, šta ti fali? Stvarno, stop, ako daj leti još 3-4 takva mesečno. Mom prijatelju koji je uradio OnlyFans upisale, on je tu kao nešto stripovo ispred ogledala i uhvatio se. Za k***? Da, i oni su njemu pisali, ajde, molim te, pokaži nam, odgovori na poruku, šta ja znam. Pa pokazujem im. I koliko, za koliko para? Pa ne znam, mislim da je isto naplaćivo nešto 20 dolara, tako nešto. Pa ne bi dao k***. 20 dolara nikako. Pa ja bi ti ne bi savjetao pošto... Za 20 dolara k*** ne dam da mi vide, jedino 150 dolara bi dao da mi... 20 dolara je jeftino. Da, za k*** to je jeftino, 150 dolara. 21 sat i 2 minuta. Joj, kakve su ovo dileme, majko moja mila. Ja, majko moja. Ja, Desanka, hvala ti što me rodi ovako, pa makar bio, a? Dobre! Sti normalno, ona ga lomi. Stavno? Da. Kuku, majko moja, šta je ovo jebač? Šta da je to lomi fans? Šalju p***e i sise i oni drkaju, ti koji plaćaju. Za 5 dolara? Za 5 dolara ga izdrka. Mesečno. 4 puta da iskoristi, 5 dolara. 4 puta drkanje, 4 puta 5, 25, to ti to. Krvavo ti sunce, j***. 21:07. A ti si neverovatno seksi, Pilna. Hvala. Ozbiljno seks, ti si ona... Svako ima svoje talente. Ti si ono, znaš ono, daj mi flašu. Ono, da te popijem na eks. Ozbiljno ti kažem. Izvešću te u grad, malo u Beograd. Jesi bila u Beogradu? Pre 6 godina zadnji put. Rođena sam u Beogradu. Da, ti se izmenila. Izmenila se dosta stvari. Vodit ću te malo da... Na splavove? Na splavove. Može. Tamo na leto. Na leto? Pa da, kad izađe. Na leto. Na leto, na leto. Na leto. Ajoj.
mislim kad ću da izađem, sigurno ću skoro. Pa nećeš još dugo, ako se smuvaš s nekim, nećeš. Pa ne muvam se. Da. Družim se s tamo. Da, mislim... Pošto se ti družiš, pa, da ti da. Se čak još intenzivnije družiš. Intenzivnije, a ja se s njih sedam, osam ti, s trojicom samo. Nemam ni trojicu. Istina, istina. 22:58. Evo ovako. Dragi zadrugari, konsultujući se sa lekarima, doneli smo odluku da Isko napusti zadrugu iz zdravstvenih razloga i da lečenje nastavi u spoljnom svetu. S obzirom na to da je njemu neophodna operacija i adekvatan oporavak nakon toga, za koji u zadruzi nema uslova, Isko će se sada pozdraviti sa svima, spakovati svoje stvari i napustiti zadrugu. Pozdrav veliki šef. Ja ću zamoliti da to što kraće traje. Niste se nešto sa njim družili dok je bio i pre ovog pisma. 23:25. Njega ne brine to što je njega Maja možda ostavila. Njemu je to, znaš, kao, ok, ako je tako, nije problem, imam ja drugu opciju. Znaš. A koja je druga opcija? Pa opcija Sandra, ovaj, kako se zove, Čaprić. Ovaj, i uopšte on to sad, kako se zove, ne, njega to ne potresa. To je meni jako interesantno i meni je tu samim tim rekao koja je njegova doza ljubavi prema Maji. On je, možemo meni, slušao mesu. Mislim da je tu više... kod njega radi ta neka sujeta ta sebičnost prema ostalim zadrugarima tipa ući će Maja, s kim li će ona biti ako uđe. To mi je dobra prilika da ja sve njih oko sebe zadržim, a ja bih da radim što ja hoću, znaš. Mislim da je njega strah da ona ne ode na kraj sa Janjušem i da se ispostavi da je to... Veća, zapravo to jeste veća ljubav, ali sad ne bi onda sluša kako ovaj kako je sad kako Maja uopšte njega nije voljela, niti je Maji kako se zove bilo stalo do njega, a ovdje se kao vodi kao neka veza. Šaljem te zato što nema tu to, on može da razmišlja, čovjek koji zna šta hoće, ne treba mu da razmišlja u izolaciju. Ovaj kako se zove ni trenutka. Šaljem te iz razloga što smo imali taj neki ozbiljan konflikt. Da nismo imali ozbiljan konflikt, ja bi bio u problemu zato što isto tako imao bi vjerojatno neku korektnu komunikaciju i sa tobom. U ovom slučaju sam mnogo bolje sa Sandrom i više sam i komunicirao s njom. Želim vam sve najbolje i nadam se da ste pametni. Filipa šaljem, Sandro ostavljam. Hvala Mesure. Mesure je poslao Filipa cara očekivati. Zaočekivati je bilo jer i pominjali se da mu je psovao i majku i da je taj problem njihov bio ozbiljan, makoliko sad Meso rekao da to nije bio ozbiljan konflikt. Janjuše, da čujemo tvoju nominaciju. Dobroveče. Evo, krenut ću od Sandre. Ja čast izuzetcima, ja ne mogu da vjerujem da sad kažu Sandri, ona ima karakter, ona je odmah izgubila karakter. Drugog, trećeg, četvrtog, petog dana. Karakter je odmah izgubila iz razloga gdje je već šest puta, ja tebe razumijem, ja nisam karakterna osoba, nemoj da pogrešno shvatiš, ali ne znam ko je ustao ti, ona kaže, ona ima karakter. Ne, nema karakter, ona je četiri puta isto radila kao što sam se ja kleo i pi**o materine i četiri puta je ustala prvi 15 dana i rekla, mi smo završili kraj, posle 15 minuta su bili zajedno, to nije karakter, ako ćemo realno, niđe veze sa karakterom, tako da ti si izgubila Sandra karakter i ti si već u ovdje je mnogo teško biti karakteran, kažem, čast izuzecima. Tako da ja te ne krivim, ali kad nešto kažeš, nećeš više, ali niko od nas to ovdje rijetko ko je rekao, kad bi imali svi karakter ovdje, dovoljno poznavajući Maju, sama priča sa Marijanom, ona koja je bila, to je druže. Znači ti vjeruješ da je to tada puklo napolju? Pa, očigledno. Možda nije puklo jer oni su zaljubljeni, ali možda nije puklo. Ali bi puklo, pucalo bi realno ovdje jer Filip ne bi prošao pored kreveta. Ako spava Marijana desno, Filip bi morao da ide preko tavana da pređe u garderober, na primjer. Znaš da je tako, mislim, nema šta da ti priča. Znači, on ne bi mogao da prođe
Pa ne daj Bože da ih stavi u izolaciju, ona bi spavala. Usredno me pitaš, upadaš da ih čovjek razumiješ? Na klini. Da, nema veze sad. Sandra, to bi tako bilo kako god okreš što se Sandra... A sad što se tiče Sandre, to je već... Tu ga već lomimo. To je već obaranje svih rekorda. Tako da... Eto, sad car, nastavit ću oko cara. Tiše! Ja ne mogu vjerovat kako su ovo ljudi. Pa vidiš sad kad gledaš sa strane. Jeba. A zamisli kako je meni dok radi. Nastavi, Janu. Što se tiče cara, dosta bi me... Mislim, mene bole stvarno stvari što se tiče cara. Ja to ne krijem. To, mislim, bole me mnoge stvari u vezi mene i njega koje, eto, nisu trebale tako se završe jer... Kako god, ja znam kakav sam ja odnos i kako sam ja njega gledao i koliko smo vremena proveli. Nije mi baš drago to što se desilo, što se njih dvoje tiče. Dosta bi se gore osjećao da sam ja imao emocije i dalje prema Maji. Bio bi baš, to bi me baš ono, ne znam kako bi odreagovao. Ne bi se obratio sa njim i njemu i niti bi želio da i bilo šta, ni pogled, ni bilo šta imamo. A već je drugačija priča jer sam ja to završio po izlasku ovoga. Ali eto, kažem, boli me što se i ne družimo. Jako mi je teško bilo jer ja znam kakav smo ja i on odnos imali. Ja znam da on mene u dubini duše voli. Njih dvoje su se zaljubili. Prosto je nemoguće imati odnos dobar kao što smo imali. Eto, nećemo imati bilo šta. Ja ga neću ni dirati, ni njega, ni Maju. Bilo kada, eto, nekad i pogledam ovako kroz neku sprnju, znam da bi se ja i on ubacili u to i znam šta bi bilo ko što je bilo, ali eto, mene je to razočaralo jako. Ali ja sam njega prošle godine, on bio 9 puta u nominaciji, a ja sam ga poslao samo u nominaciji sa Minom. Minu sam znao 5 godina. Ljudi, prekinite za drugari. 5 godina sam Minu znao i znam kakav sam odnos prema Mini imao, jer sam ja nju Minu, iako je mene Mina izdala 3-4 puta, ja nju nikada nisam izdao Minu. Ja sam uvijek bio drug, nikada Minu prstom pipno nisam. Ja sam zato smatrao prijateljicom i drugaricom i ja evo jako volim. Zato sam njega poslao kojeg sam upoznao te godine. Sa ostalim ga nikad nisam slao, ni sa jednom osobom ga nisam poslao izolaciju. Samo sam ga poslao sa Minom jer je bio 2 puta. Jesi jednom i sa Aleksandrom. Tako da, ja sam jako vezan za Ivanjicu, ali ja ću poslati tebe u izolaciju. Mene je car prošle nedelje sačuvao, ja ću sačuvati njega ove nedelje, neću ga poslati u izolaciju. Ponoć i 5 minuta. Samo rekla, pustit ću, ne bude šta bude, stoji da me degradira u nekim stvarima, stoji da sam ja u nekim stvarima ja njemu popustila, da možda nije tako trebalo desilo se. Da. Ja sam ok, da rješam, sve se dešava. Drži do sebe što više možeš i to ti je to, tako ti je moj ortački. Ko što imaš sestru i nju, isto tako. Normalno, evo, bukvalno, naravno. Ja ne mislim da su neke stvari ispravne, ali od nekih stvari ne možeš da pobegneš jednostavno. Svesna si ti svega, ti imaš brije 29 godina, ne treba tebi soliti pamet sad, ti si, razumeš? 1 sat i 22 minuta. Žao mi što Janjuš, ako ću slušao ovo što je god. To je što sam Maji rekla, u stvari bolje da ne slušaš ti. Jerko, buđiš se na ribu, hoćeš da budeš zvezda i dozvoliš da te opali jedan čorba. On je meni kao onaj iz Velikog brata, znaš onaj burek sa vunenim čarapama. Nemam ništa protiv dečka, ali druž. Ej, poludela sam. 1:45. Tako da, ali sam rekao, polako, nisam ni ja upoznao tu djevojku još. Prošlo je tek 20 dana da se uopće poznajemo, a 10 da smo blizu. Je li neko potencirao na nečemu? Niko na ničemu, ali zato ti... Jesam jurila ja neku vezu ili nešto? Ja vidim da sve vreme mene napadaju i neka ih, ja sam ih pustila. Ja u ovo ti ušpade, ali nema veze. Ne, ja te pitam. Nego što si pao u vezi sa Majom? U vezi sa mnom? Zato prva stvar što su mi neke informacije i... Kakve to veze ima s informacijama to što si ti krenuo sa mnom? Pa... Šta? Pa... Tu sam se prepustio, tu sam se opustio. Ti si mi se svidjela jedina od tih svih djevojaka ovdje. Kako si bio siguran onda u sve to kad si došao da me poljubiš i ostale stvari? Jer ti si bio inicijator toga, ne ja. Već nisam bio siguran u taj odnos sa Majom. A ko je bio inicijator toga, ti ili ja? Ja. Pa
da, ja te zato pitam. Što a si ti digla rampu, nisam ja probio autom rampu. Ti si stisla puta. Pa dobro, pustila sam ja rampu. Jesam, ja sam to iznela i rekla. Ja ništa nisam porekla. Jesam porekla ja nešto. Dobro, mi smo sad to tamo skrenuli s teme. Ja sam ti samo htio reći da... Što smo skrenuli s teme, mene zanima što si ti pao u tom odnosu. Sa Majom? Da. Zato, eto... Šta te to toliko ponelo prema meni, a da bi neko izneo, okreni se u mene, a da bi neko rekao u kući nešto kod Sandre nedostaje. Sandra nije pustila, ne, da ti kažem ja, moram nešto, nedostaje. Kod mene ne nedostaje ništa, ja sam dovoljno sigurna u sebe. Kod tebe ima previše, zato ja jesam napravio to. Ali ja ne puštam to, ja to još nisam pustila tebi, zato što nisam načisto, ni sa tobom, ni sa sobom. Dobro, nisam ni ja toliko sad išao grizo toliko. Pa nisam, ja da sam tebi dala emociju, ja bi se okrenula u tebe i vratila tebi ono što si ti meni uradio. Kapiraš me? Na šta misliš? Pa ja bi se okrenula i onda bi se ljubila s tobom, bolelo bi me dupe. Da sam ja to tako htjela, da sam pustila sebe. Poljubila si ti mene. Dobro, poljubili smo se na blic. To je blic, blic je blic. Nismo se poljubili, ne znam šta. Razumeš me? Poljubili smo se i na blic i onako smo se poljubili. Nismo se poljubili. A jesmo, poljubili smo se i jezikom. Na kauču. Kako? Evo, ja se kunem u majku moju da smo se poljubili i jezikom. Pa nema me za... Nemoj mi govoriti nešto što nije bilo. Kad je bilo, poljubili smo se dva puta. Dobro, bilo, usta, ajde, bilo je. Normalno da je bilo. Pa ja stvarno se ne sjećam, evo, pa, ja majke se ne sjećam. Se sjećam. Ja se sjećam. Bitnih stvari se uvijek u životu dobro. Sjećam. Razumiješ, tako dobro. Da... ali i što ja, si to uradio? Ja sam to uradio prvenstveno zato što mi se sviđaš i ti, i tvoja energija, i ti kao osoba. 2:56. Pa sve što sam da snimao, da iskažem... Bre, ako ti se borila, bre, idi odmah. Idi odmah, ako ti se borila, parala, tako. Ma, idi odmah. Kod nje pogotovo možda ideš odmah. Januše, u ovoj situaciji ostavio ženu, a car je prekinuo prijateljstvo zbog osobe koje ne voli nekog nepisnog devojka. Ona to da znaš. Ma ne moram, boli me. Ako ti se ona borila, pošto nju je stalo do tebe, meni nije izvolio kod nje. Ali, znači, kad je bilo... Pa kad je bilo, ja ti ne odgovaram sad tako kako se ponašam, izvoli, idi kod nje, pošto ti se njeno ponašanje dopada. Ne, ne, seri, mala moja. To je moje pravo što je... Ali ne zaboravite! Imam pravo! Ti poješ tu pravo. Šta ne upoređuješ njom? Ko ti upoređuje bolan, što je s tobom? Ti znaš kako se ona bori. Šta mene bori? Ko je ona? Otkud ti znaš ko je ona? A ne, ne znam. A ti znaš? A ne, ne znam. A ti znaš? A ne, ne znam. Šta? A ko ti znam? Zvoli. Ona. Pa te poželim kod maloga da te voze tamo po njenom boravku kao kućić i ođe da hoda. Ti ćeš da mi pošalješ sigurno. Joj, prema njoj se greša. 3:04. Ja ti nisam kriva. Ja sam Filipa pitala i držala sam ga ovdje 3 minute dok nije priznao. Vidi, ja sam sebe ogradila u toj priči jer ja sam rekla gospodinu. Idi kod svoje djevojke, vidi, ja mu nisam on je meni drag, dečko jer ima dobru dušu, vjeruj mi da mi je drag, dečko što ima dobru dušu. Ali ti si to sve uradila, pa si uradila. Sad moraš da pojedeš sva ta govna, jer si potvrdila sve ono što sam ja rekla. Pa ti si u klipu pokazala da sumnjaš u moje riječi, da sumnjaš u stvari u njegov postupak. Jer si rekla šta Irma, kako Irma, on je tu tebe zavozao kako što te je vozao svoj vrijeme. Niko ovdje, niko nije vozao. Žalostno je. Zalošno je što pravite ovaj cirkus koji pratite. Da, a što si skočila? Što si skočila? A objasni mi tvoj postupak. Ti si nervi svom čovječu dobila u roku 2 sekunde. Molim, pa ti si meni skidala, provocirala si me čovječ na fizički kontakt. Ja da sam kriva, vjeruj mi, ja bi bila 100% kažena. Ali nisam. Ti si ta, ja, vidi, nešto bi, ko bi bio kažen. Ti da te ja nisam ovako gurula po muzi. Ja sam tu napravila jedan-jedan. Razumiješ, jedan-jedan, jer ja imam ponos svoj i tvoj karakter, a ne ovo što ti predstavljaš. Ovaj karakter, tvojaš, i ti, i tvoj, tvoj izražaj, i tvoje pljuvanje. Mene ljudi vole, pa me vole. I mene obožavaju. Više me vole nego tebe, veruj. Tebe nakon ovog sažaljevaju. Vidi, ne može mi sažaljeva niko. Mene ne može sažaljeva niko. Ti si jadna sama po sebi. Prvo ideš na ogledalo i ogledneš se. Mogo si pogledala, fali ti jedna metla. Ozbiljna, zato što nisi normal. Skini tu palmu, majke ti slave. Irma se gorela cela, kokoška, bre. Da li si ti normalna, bre? A ti si ljački, pa si ljačena, majke. Ljački, pa si ljačena.
jači, ja, ti sjedi dole, da nisam tvoje bila. Komplekse ne, ne, drugo ne, reči. Nemam ja komplekse, ti ih imaš. Da nastavi. Ti imaš komplekse za sve ove ljude. Tebi svi smetaju. Irma je u perica nad ljubomore. Ti. Irma je sve vas uvela u realitet, da niste ni svjesni. Šta radiš sebi od života? Mnogo si ostarila zbog tog nerviranja. Mnogo si oronula zbog nerviranja. Ja sve mlađa i lepša i sve starija. Pa ti si sve gluplja. Ti kako si starija, sve si gluplja, ja sve pametnija. Ja sam mnogo više stvarila u životu. Nego što ćeš ti ikada srci. Ti čekaš da te iskoriste napolju muškarci, da ti daju pare, da snimiš pesmu, da ne znaš i da pevaš. 3 i 10. Filip je stvarno fin i kulturan dečko bio prema meni i pomogne mi i da dovučem kese i tu je uvek da ponudi hranu i tako dalje. Niti je škrt, niti ima te loše osobine. Ali konkretno ja lično smatram kao Majina drugarica da on nikad nije bio za Maju i da je ovo nešto što je s njegove strane očekivano. Što više ona samo očekivala čim je ona nazvala da mi njega sprečavamo u nečemu. A ja njega da sprečem ne mogu, jednostavno ne mogu da idem za njim i da mu kažem Filipe, ti to ne smeš uradiš, Filipe, ne smeš da se družiš sa Sandrom i tako dalje. Što se tiče Sandre, Sandra je od početka krenula sa tim nekim stavom to što je zauzeto može biti i oduzeto. Ja to kad sam čula, ja sam mislila da to jednostavno ima neku poruku i onda kad je navela da se sviđa Filip Sar i kad se sve to malo poveže, ja mislim da se on njoj od početka sviđa. Koga nominaš od njih dvoje? Pa između njih dvoje nominujem Filipa zato što je on po meni povredio moju drugaricu. Ona može radi šta god hoće. Ona je slobodna. Tu je ona postavila neke uslove, nedodirljiva riba, ravna linija, znači ono hladna kao leš. Okej, poštujem, nema šta. Bili smo u radiju i ona kao, o, ko ti sviđa, ajmo kao hipotetički tvoja fora. Ona, znaš, kao, car, vidio sam sliku. Bio je Janjuš pored cara. Što se nije okliznula pa kaže Janjuš, nego car. To je bilo namenski, ali tad niko nije to pretpostavio. Da bi, znači, car i ja smo okej odnosima i sve to. Kad je ona to rekla, do tad je car poludo na svom rođendanu, svako veče spavao sa igračkom lemura, čitao pisma i u krevetu i tamo između redova i sve to. Dobro, ja kažem za sad, ja stvarno to ne znam, ja pričam šta se sad dešava, šta je bilo. A. Dobro bre, bane bre, si vas pitan. I ovaj, kad je Sandra... Nastavi ti sale, pusti ti njih. Kad je Sandra rekla ovaj car, on je to doživa kao izazov. I on meni kaže, jeli brate, bi imate nešto protiv da ja nju startujem? Ja rekao, ne, roka je pravo. I tako je krenulo. Je li tako, brate? I meni isto. Je li tako bilo? Da. Jeste, znaš. I on je to doživa kao izazov. I tako da, čisto iz fake priče i sve šaljem Sandru, Filip ostavlja. Hvala ti. Ovako, rezultat je... 36-20. Filip Car je prvi nominovani. Davor Lazić ili Vampirica? Jedno od njih dvoje će se pridružiti gospodinu Filipu Caru i boriti se sa njim u nedelju za ostanak, ću te osreći opstanak. Pa dobro, i može i tako, ostanak u zadruzi. Sandi, možeš da ga zagrliš sad. Što? Slobodno. E, i pomozi mu da se izbori kasnije, jer on ostaje u zadruzi. Bravo. Ti ćeš se boriti sa Filipom Carom. Vampirica je nominovan od strane gledalaca. 4 sata i 53 minuta. Slatka, za svakoga po jedna. Ne boj da od ima ko pice. Danas se rodile, znači juče dvije najdje. Dobit će svi pice. Aj svako na svoje mjesto. Aj sve svako. E, dobit će svako. Broj to mesto, reto, ovaj ovdje reti broj, ja ću ovaj. Koliko ima? Za svakog ima po jedno. On ima deset. Milice! Evo, tražim, brate. Za mene, Miki. Hoću samo da nađem vegetarijanu za Miću, ako ima. Sve su piletine. Samo malo. Otvaraj to ovdje. Stefan. Imaš vegetarijan. Ne. Za Miki, aj sam. Idi, slučno, Miki, slučno. Gdje je Milice? E, tako. Milice! Evo, tako. Pa, normalno. Evo ga, opa. Samo se šibajte. Evo, moram dati luksu, brate, čovjek bolest. Čuj, kako se odrče, pričaš ti od odrče. Dođe da te ljubim. 5.08. Nemoj to da radiš.
Ti si golisljiv. Nisam, ne brinu. Ispašta sisa. Neka. Ne brini ti. Nemoj ovo što ti kažeš. Ne, Marijana. Molim. Zašto je slatko? Nemoj da se blamira ovdje kod djeca neka. 5.09. Samo ti slušaj pričate. I ponašaj se onako kako ja volim da se ne ponašaš. Što ti je top? Kako se ja ponašaj, ja sam prijatelj i dobro. Samo ti komentare bacaš, zato se znam. Kome komentare? O kome? Govori. Da ti rečem u vezi su znaš. Ipak jeste. Ne, tamo dva dana ćeš mu nikom više da rečeš. Koji komentar? Ne ponašaš se baš najbolje, ali ne menam ti ja što. A šta sam ja uradila? A ništa, ne da mi se opće sad o tome. Dobro. Miri se. Zare. Ne skači. Bezobrazno. Ja? Ti. Pa ti meni... A ti si malo prepočeo skačeš bez ičega. Bez ikakvog razloga. Ajde, vajte dvije godine. Šta? 6:03. Ne, ako ne začepite ovaj, Džačeju, znači znam da ga sad, si ga namerno pozvao da bi nam drkao živce, znači nemoj, brate, hoćemo da spavamo. Znači, budeš li, ja i Irma idemo u sobu i lupamo u šerpama. Pa ćeš da vidiš šta ćeš. Pa što ćeš od nas? Ja ćutim, ja ništa nisam. Ne, Krle, nemam ništa protiv tebe. Nego neću sada, oni sad pametuju mudro, hoćemo da spavamo. Ujutro ustajemo u 10:30. Pa ti spavaš te, dečki? Kura, vole, deče, mogu da na tvoj mamu se, dečki, spavam. Nemoj me, brate. Hajde da se legne, da se spava, čač. To je još jedno mine, da mi spomeneš, kunem ti se Bogom da ću te nokautizati. Ajde. Nemoj, brate. Ču da kažemo opet. Nemoj, Đole, Đole, nemoj, brate. Ne znaš šta je uopšte s mojom mamom, nemoj. A ne daš i šta je sa mojom mamom? Ja sam ti sam rekao još jednom. O, tvoju mamu nije. Šta bi mislio s tome da idemo zbog? Zato kažem, ajde lepo, idi i to je to. Namerno hoće da drkaš živce, brate. Hoćemo da spavamo. Kako bi mišljao njima to tome? Da ja idemo za sezanje lica. 6:19. Ali ja se sećam samo kad je meni Vanja rekla lako noć, sutra se vidimo, idem ja da legnem. Da. I odoš oni da legnu, znači nikakav tu razgovor nije bio spavanje. I odoš oni da legnu. E, posle 10 minuta, evo je Vanja opao ovako, ide do WC-a tamo, dolazi posle do nas i kaže jeboti, ja nemam ni gde da legnem, kad mi onaj pele, ja kaže, bar sumnjam da je on, pošto je bio ležao na mom krevetu, prosao vodu, verovatno da bi prešla kao kod njega u krevet. To kakve i ta ima fore. A on kaže da nije, naravno neće, kaže ja sam prosao. A ona tvrdi da je, vidjela ga je da on leže u krevetu. I ona kad je došla, on je bio u njenom krevetu. Liči mi to na njega, liči mi. On je bio u njenom krevetu i ona je rekla, i on u stvari kaže, e pa evo nešto ti je mokro ovdje u krevetu. I ona kaže, kako mokro, nije bilo mokro. Kaže, pa prosao se neka voda. Kaže ona, pa ti si prosao vodu. On kao, nisam ja prosao. I ona sad to nama priča. Taj up izgleda, pokušava da postane čal mu ne ide. Ne znam, neću da zalazim u to, šta je tu isti, ja ne znam. Zalazim uglavnom, ja, ona to vezi. Dolazi s tom pričom i ja joj na to odgovaram. Ona kaže, ja ne znam gde da legnem. Ja joj na to odgovaram, lezi slobodno kod mene u krevet. Ja kad dođem, došao sam, kad završim ovde i ne može se reko desi ništa, to sam siguran, tako da slobodno lezi. Da. To je bila moja greška što sam rekao, jebi ga. Ali svakako nikakvu lošu nameru nisam imao. I kad sam došao, ja sam okrenuo leđa. Zamisli sad ja da neko kažu, me dođi lez kod mene u krevet. Na što to ličilo? Ja sam rekao ono kad su me podigli, ja sam rekao ne priliči mi to, ne dolikuje mi, nije bilo okej. Okay, znaš, ne možeš... Šta ja da kažem sad? Da. To svi gledaju... A prija mi devojka za druženje. Iskreno ti kažem. Ali ne, samo isključio za druženje. A ne prije neko ko je polugo, ko izbacuje sise, ko ti meša u krilu, šta da ti prije? Pa druži, meni bi možda neko ode prio, ali neću da dođem u situaciju. Ona ima zdraviju priču od 90, ne aj 90, ali 60-70% da bi ja povedio. 6:48. A mislim, realno, gledaj, Maja ulazi... Maja je svakako specifična i specijalna i zanimljiva za reality. Njene gluposti, svađe, prepirke, ovo ono. I tu ja i Janjuš, ta cijela priča, razumiješ, i ovo što sam ja sad napravio. To je negdje za tamo, za pred novu godinu. Svakako zanimljiva. A Mina sama po sebi... Da, ali ovdje ne vidim jednog muškarca koji nju zanima. Koga? Od ovih novih muškaraca ne vidim da bi bilo ko tu u njoj bio interesant. Kome? Mini. Mini? Da. Pa joj, baš Mina gleda, ko da Mina i bira. Pa dobro, ono, pa nije baš da, ono, ne vidim od ovih da joj neko bi nju tu nešto zanima. Pa možda ovaj Marko, ali mislim da,
ne znam. Mislim da se ona skroz pogubila što se tiče tipa muškarca. Pa ona prošle godine s Mišelom završila. Jo me zabavaš? Pa Mišel i m***o, čovječ. Ma ne verujem. Pa bila u vezi, čovječe, s Mišelom. S Mišelom bila u vezi? Pa, da, bila kasnije opet sa Franom u vezi. Pa ona, ona onda stvarno nije normalna. Nije pa vama s Mišelom bila u vezi. Kako će biti normalna? Pa znaš šta Ivani radi isto? Pa nije normalna djevojka. A nije normalna. Čekaj, ti se zaljubio u Minu? Pa bio jesam, da. Pa možda Mina bude tela tebe da preotme ponovo. Mina je sa mnom završila druže priču, opće, ni na kraj pameti mi nije. Da. Može golao. Koliko ste se zabavljali u spoljnom svetu? A? U koliko ste se zabavljali napolju? Ma ništa, par dana. I kako je došlo do raskola? Ma ništa, ja nešto popodne, tamo digli su to apartman, on bio nešto nervo za neke svađe, ja je rekao, aj ti svojim putem. Navečer imali narod pita, ja je u narod pita, ispljuvo nešto i tako smo završili. Bježi, super je ona cura ovako za drugarstvo i to, ali za vezu, da. Nothing. Ma dobro, izabro si onda Maju, ona je top za vezu. Pa sigurno vjernija i bolja za odnos nego Mina, koje ne znaš gdje će ti nož zabiti čak i u leđa. Maja je jedino što je ljubomorna, posesivna i to, ali...